Danas imamo važan događaj. Moramo nahraniti Enid. Šta želiš? O, hoće američke palačinke. To nije problem, zar ne? Na zdravlje, Paxley! Dakle, ja sam iskusna dama, tako da recept za palačinke znam na pamet. Dodala sam sve potrebne sastojke, ostalo je samo sve to promešati. Mamice Wednesday, možeš li da paziš malo? Ma dajte, znam šta radim. Ako mislite da samo vi znate recept za palačinke, grešite. Znam ga i ja. Mama mi je jednom poklonila kuvarsku knjigu. Šta je? Ovo je moj novi razvoj. Paxley, da li ti znaš da praviš palačinke? Sve radiš veoma odlučno, tako da ne sumnjam u tebe. Moj brat nema pojma da kuva. Ne može čak ni sipati sebi mleko u čašu. Ne sviđa mi se boja ovih palačinjaka. Hoću da budu tamnije. E, tako je bolje. Crna je najlepša boja. Ostalo je samo da ispečem sve to. Evo ga. Stavit ću sve na tanjir i preliti sirupom od jagoda. Da, ovako. Ajoj, bože, Wednesday. Posedećemo s tobom. Neće vam lepo stajati siva kosa. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Gotovo. Hoćete i dalje da se takmičite sa mnom? Ja, ova deca nema pojma. Moje testo već spremno. Enid je htela šarene palačinke, tako da ću ih obojiti u boje duge. Trebalo bi da ispadne mnogo lepo. Preostalo je spržiti sve to i dodati pače maslaca. I naravno javorov sirup za slatkoću. Ništa mi nije žao za svoje učenike. Gledaj sad, Wednesday, ko ima bolje palačinke? Šta to tako miriše? Prestani da goriš. Dobro je. Nema više vatre. Jao, miriše užasno. Ne, ovo čak ni ja ne bih pojeo. Treba nešto smisliti, ali šta? Tačno. Znam šta je bolje od klasičnih palačinjaka. Uzeću bananu, pretvoriti je u pire, dodati jedno jaje, sve izmešati i ispeći palačinke od banane. To je 100 puta bolje od običnih palačinjaka sa brašnom. A sa bananom se dobro slaže karamela, puno karamele. Jela su spremna? Enid, možeš probati. Super, mnogo sam gladna. Jo, ove palačinke su crne. Jesu izgoreli? Šta ovde radi pauk? Probat ću malo. To je sirup od jagoda. Sa njim će sve sigurno biti ukusno. Prelepo. Wednesday, svaka čast. A šta ovde imamo? Šarene palačinke, kao što sam ih htjela. O, da, to je ludo ukusno. Direktorka, vi uvek znate šta ja želim. Ostalo je još jedno jelo. Ove palačinke izgledaju baš neobično. Pa, a nije nešto iskreno. Dakle, ko je pobedio? Biram ovo jelo. O, čestitam, idemo dalje. Enid, šta si smislila ovaj put? Oho, to je kakao. Odličan izbor. Okay. Wednesday je spremna, direktorka također, a Paxley... pazi malo. Znam recept za najbolje kakao. Treba nam sveže kravlje mleko i kakao. To je to. Sad sipam to sve u čašu. Jel vam se sviđa čaša? Poklonila sam takve svima u školi. Neka znaju ko je ovde najbolja direktorka. Super. A moje piće će biti od Nutele. Jednom sam upao u lonac sa Nutelom. Tražili su me 3 dana. Jao, imam problem. Ponestalo mi je Nutele. Šta da radim? O, ideja. Ostalo je malo u tegli. Samo ću sipati mleko unutra. Jao, ne mogu da ga otvorim. Nemam dovoljno snage. Jao. Sad sam mlečni Paxley, ali i mleko nije loše. Gde sam stao? Tačno, treba sipati mleko u teglu. Sipam, zatvaram i tresem. Tresti treba dovoljno dugo. Odlično. Gotovo. Ukrasit ću se šlagom i probati. Možda je Wednesday otrovala mleko. Ona to može. I ukrasit ću sve šarenim konfetama. To je to. Ja sam odličan kuvar. Moram ispričati tati. Konačno će biti ponosa na mene.
A šta Wednesday radi? A vi ste diletanti. Dobro je što ja učestvujem u ovom izazovu, inače bi Annie dostala gladna. Nemojte mi smetati, hvala. U blender sipam mleko i stavljam nekoliko čokoladica Mars. To su mi omiljene čokolade. Stvar, hvala, uvek znaš šta mi treba. Sipam sve u lobanju i dodajem šlag. I naravno moj omiljeni sirup od jagoda. Ja bih stavila pravu krv, ali ne vole svinjan ukus. Tako da sam morala naći zamenu. Ali sviđa mi se kako izgleda. Nekoliko bombona i to je to. Enid, sve spremno? Konačno. Nju, Wednesday se ponovo potrudila da mi pokvari apetit. Sad ću probati ovog miša. Ukusno. A kakav je kakao? Wow, super! Okay. A šta je to? Oh, direktorka je ponovo dala sve od sebe. Slatko, ali dosadno. Ostalo je još jedno piće. Je li to Nutella? Jedva čekam da probam. O, da, neverovatno. Super! Ali pobedilo je piće Wednesday. Najlepše. Wednesday? Šta? Je li to osmeh? Jao, kako slatko. To je njen prvi osmeh. Nije dugo trajao. Enid, zar se još nisi najela? Šta je ovaj put? Hamburger? Učesnici, hoćete moći da napravite to? Okay. A vidim da su svi spremni. Onda hajde da počnemo. Ovdje sve jednostavno. Najvažniji su ukusne i meke lepinje. Sigurno neću koristiti kupovne. Napravit ću lepinje sama. Biće jedinstvene, lepe, magične i naravno šarene. Baš kao što naša Enid voli. To je to. Okreći se. Gotovo. Savršeno testo. Ostalo ih je samo formirati u lepinje i staviti u rernu. Ja sam genijalna. Za 10 minuta će sve biti spremno. Paxley, šta ima? O, sve super. Već sam napravio testo. Izgleda cool. Ličina ljigavca. Jao, zalepilo se. O ne, odlepi se od mene. Hajde bre, pusti me. Gotovo, ne osjećam ruke. Opa, uspeo sam. Eto ti glupo testo. Šta da smislim? O, tačno. Imam krofnu. Teo sam da je pojedem noćas, ali za Enid mi ništa nije žao. Šta je to, mozak? O ne, samo mleveno meso, dosadno. Ups. O, to mi treba. Sladoled, otvaraj se. Jao, nešto neće. O, ideja. Eto ti. Gruba muška snaga će sve rešiti, iako tata kaže da ne treba tako raditi. Nadam se da se sladoled nije uvredio. Juj, kiselo. Sipat ću džem u svoj hamburger i posljednji sastojak. Bombona Skittles. To su mi omiljene bombone. Enid ih 100% voli. Op, uhvatio sam. Jao. Zagrsnuo sam se, u pomoć. Paxley, nemoj se igrati sa hranom. Sad ću te spasiti. Šta bi radio bez mene? O, hvala vam. Dakle, sipam bombone i to je to. O, imam Cheetos. Baš sam gladan. Mislim da su moje lepinje već spremne. Jao, kakav miris. Ispalo je savršno. A vidi Wednesday, jel ti se sviđa? Ne? Pa dobro, svakako nije za tebe. Ja imam nešto bolje. Crne lepinje. Sad ću napraviti pljeskavice od mlevenog mesa i ispržiti je. Nadam se da će krv ostati unutra. Želim da pljeskavica bude sočna. Također treba malo ispeći lepinju. Namazati kečapom. Ja baš volim paukove. Dodat ću malo sira i zatvoriti. Gledajte. Ovo sam ja smislila. Zar to nije genijalno? Ostaje samo da ga nekako ukrasim. Okay. Od paradajza ću napraviti crvene oči koje će vas gledati u mraku.
Tako je. Stvar, pomozi. Ej, prestani da udaraš mog slugu. Niti ništa uradio. Hvala, stvar. A od čipsa ću napraviti šake svom monstrumu. Šta gledate? A Wednesday, zvaću tvoje roditelje u školu. Ja još nisam napravila hamburger, nemam mnogo vremena. Moram što brže napraviti pljeskavicu. Dodaću sir gore. Staviti to sve na šarenu lepinju i zatvoriti drugom lepinjom. Savršen hamburger je spreman. Odlično, svi su završili. Enid, probaj. Jupi, obožavam hamburgeri. Jo, šta je to? Nije loše. Sviđa mi se. A kakav je hamburger? A, nije nešto. Ne sviđa mi se. Wow! A ovaj hamburger izgleda baš kao na slici. Probat ću. Kakav sočan! A lepinje su mekane kao oblaci. Sir? Samo to? To nije zanimljivo. Oho, ovo je nešto neobično. Slatki hamburger? Kreativno! Svaka čast, Paxley! Slatki hamburger je pobedio. Sad mi se jede pomfrit. Šareni, naravno. Okay. Dakle, svi su spremni. Hajde da počnemo. Za pripremu pomfrita koristit ću samo odabrani pomfrit. Treba ga očistiti. Jao, šta je to? Paxley, opet si nešto izmislio. Ostavi bušilicu na miru. Pozivam tvoje roditelje u školu. Moramo da popričamo o tvojoj ludosti. Dobro, predomislila sam se. Baš ti hvala. Sad ću iseći krompir specijalnim nožem. Izgleda baš neobično. Gledajte, tu su sve boje duge. Svet još nije video tako divan pomfrit. Preostalo ga je samo ispržiti. Joj, kakav miris. Nadam se da će se Annie dopasti. To je to. Pomfrit je spreman. Probat ću. Prelepo. Svaka mi čast. Sad ću sve lepo servirati. U obliku duge, naravno. Jao, šta se tamo dešava? Motorna testera uvek pomaže. Pogledajte. Jao, izvinjavam se. Paxley opet ima neke probleme. Neka se sam snalazi. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Stavljaj krompir, a ja ću ga suditi. Sve krompiriće su krivi. O da, od toga će ispasti odličan pomfrit. Treba ih samo ispržiti u ulju. Jao. Jeste li dobro? Izvinite. Htjela bih da uradim to namerno, ali ovaj put sam slučajno. Dobro, uvek imam rezervnu teglu. Sad ću sve obojiti. Da, tako je mnogo bolje. Pomfrit iz pakla. Ostalo mi je samo da ispržim krompirići. Jao, previše ulja. Ma, nema veze. Ubacujem krompir, sakrite se svi, sad će biti masna pucnjava. Jao, neću izdržati sam. Ups, izvinite. Šta da radim? O, ovaj krompir izgleda savršeno. Imam ideju. Što bih pravio pomfrit od krompira, mogu uzeti nešto slatko. Žele bombone, na primjer. Izgledaju kao krompir, ali imaju mnogo bolji ukus. Sad ću sipati sve u tanjir i dodati sos od jagoda. Završio sam. Sve miriše veoma lepo. Šta je to? Izgoreli krompir? Ili ne? A, to je Wednesday sa svojom crnom bojom. Crna hrana ne izaziva apetit, ali ukus je dobar. Hvala, Wednesday. Šta je sljedeće? Wow, šareni krompirići. Jedva čekam da probam. Teško je stati. Veoma ukusno. A već sam sita, ali moram probati posljednje jelo. Stanite, je li to sigurno krompir? Ne, to su bombone. Cool. Još i sa prelivom. Ovo je veoma ukusno i neobično. Paxley, svaka čast. Jao, nešto mi nije dobro. Enid, jesi li dobro? Fuh, u redu je. Nemoj nas tako plašiti. Dakle, a evo crteža. Želim picu. Nema problema. A pizza? Pa dobro. Tu ne može bez brašna. Ali kako ga otvoriti? Jao, ruke me uopšte ne slušaju. Ups.
Pa, malo sam se isprljala, šta sad? Bitno je da sam otvorila brašno. Sipat ću ga u činiju, dodati so, promešati i napraviti levak. Tako je. Ovdje ulje, a vodu sa kvascem i može se praviti testo. Testo je ispalo odlično. To mi treba. Ovo, šta je to kod tebe? Kolika mašina? Bako, više niko ne meša testo rukama. Moj aparat će sve uraditi sam. A ja ću samo staviti unutra sve potrebne sastojke. Uključujem ga i to je to. E, tako se to radi. A, super, ali meni je ipak lakše ovako. Sad ću razvaljati svoje testo oklagijom. A zatim ću otvoriti teglicu sa paradajz pastom. Odlično! A šta? A ja imam napredni nož. Samo ga stavljam na vrh i uključujem, a on će sam otvoriti teglu. I neće ostaviti oštre ivice, super zar ne? A nije loše. A dobro, vreme da mažem pastu. Po svoj površini. A lepota. A sada treba sir. A još sira, više. Sira ne može biti previše. A na renda ću još. A tvoj rende također prošli vek. Pogledaj moju. Samo okrećeš ručicu i sir se sam renda. To je to. Pazi, bako, ispašće ti vilica. A nema veze. A baka također zna nekoliko trikova. A zabijam viljušku u kubasicu i sečem je na apsolutno ravne komadiće. Koje odmah stavljam na pizzu. Jesi vidjela to? Pogledaj ovo. Samo ću staviti kobasicu ovaj nož i laganim pritiskom dobiti nekoliko ravnih komada. Ostalo je samo da ispečem pizzu u svom profesionalnom roštilju. A kako ti napreduješ, bako? A moja pizza ide u pleh, a onda u rernu. Navijam odgovarajuću temperaturu i čekam. Čak sam i sat navila. Da mi ništa ne izgori. Hajde, slikaj se sa bakom. O, šta se dešava tu? Pazi malo. Tvoj potez. Joj, alarm. A vreme da vadim pizzu iz rerne. Joj, kakav miris. To mi treba. Pomeri se malo. A baka hoće da iseče pizzu. E, to je prava pizza. A divno. A jao, šta je to? Ovo je rezač pice. Jeste veliki je, ali baš dobro seče. Pa mislim da je vreme da Ema proba naše pice. Joj, kakva lepota. Odakle da počnem? Okej, neka bude ova. Baš je ukusna. Wow! Oh, really? Nice. Thank you very much. Baš mi se sviđa. Kako je teško izabrati. Kako se sir rasteže. I tako je lijep. Najela sam se. Ups. A mirno, sve je u redu. Šta vam je? Ne brinite tako za mene. Dakle, sad mi se pije kakao sa manšmelovom. Nema problema. Kakao, lako. Evo čokolade. A bit će mi potrebna za kakao. Sad ću je rastopiti. A mora se stalno mešati da ne bi izgorela. A šta je kod tebe? A vidi kakva tečna čokolada. A ja imam blender za takav slučaj. Skidam poklopac i sipam mleko unutra. Tako je. A umjesto obične čokolade ću staviti Kinder. To je to, može se sipati u čašu. Pogledaj kako je promenila crtež. Dodat ću manšmelu i to je to. Super, zar ne? I ja imam nešto ovdje. A vrećica za šlag. Sad ću staviti u nju svu čokoladu.
U kalupe ću staviti bombone, a preko sipati čokoladu. Da, to mi treba. Okej. Sada manchmallow. I još malo bombona. A nakon zamrzavanja pretvorili su se u bombone na štapićima. Emi će se sigurno dopasti. A baka je završila. Unuko, probaj brže. Peci, peci, pec. Probat ću prvo ovo piće. Mmm, baš je lepo. Mnogo mi se sviđa. Svaka čast, sestro. Okej. Oho, ovo piće izgleda baš neobično. A šta dalje? Tačno, treba umočiti u mlijeko. Sad ću promešati i dobiti kakao. Neverovatno. Bako, to je pobeda. Serviranje je ekstra. O da, pobedila sam. Još, tati, nemoj biti tužna. Gotovo. Želim špagete. Šta može biti lakše? Sve mi je spremno. A mogu i ja to. Evo moje oklagije. Sad ću tanko razvaljati testo, a onda ga iseći na trake. A malo posuti brašnom. I špagete su spremne. A vreme da ih skuvam. A šta je kod tebe? A vidi, to je čudo nauke. Ovaj aparat sam pravi špagete od testa. I to pravi ih mnogo brzo. A treba otvoriti sos. Jao, ne mogu. A ništa ne pomaže. Sad ću srediti ovu teglu. Jao, tačno, znam jedan lifehack. Treba zalepiti traku na poklopac. Ups, poklopac se zalepio za mene. Skloni se. Dobro je što ja imam otvarač za tegle. A vidi, bako, jedan pokret i tegla je otvorena. Tako se to radi. Onda ti gledaj ovdje. Ako stisnuti paradajz između dva tanjira, iseći će se na pola. Sada to ide u tiganj. A vidi šta ja imam. Jedan pokret i sav paradajz je isečen. Tako je, bako. Tehnologije. A ne treba mi to. Jao, šta je to? A, duh. A šta je tamo? Šta? Joj, uplašila si baku. Izvini, nisam htjela. To je samo automatska mutilica. Stavljaš je u tiganj i sve radi umjesto tebe. Oho, tebi se već pasta skuvala. Tako je, a već se može servirati. Ispalo je mnogo lepo. Pogledaj kakva lepa gnezda sam ja napravila. A ovo je lica paradajza. Joj, kako dosadno. A ovo izgleda baš super. Kakve su ovo makaze? I neka čudna iljuška. Okreće se. To je savršeno za špagete. Super. A višak se može odseći makazama. Ha, da, to je baš ono što treba. Sad ću probati. Wow, stvarno mi se sviđa. A sad ću probati bakinu pastu. Namotaću je na čudoviljušku. Pa moglo je biti bolje. Ipak mi se ovo jelo više sviđa. O, baš mi je drago. A pa dobro. A jao, kako se hvali, pogledajte. A šta je to ipak? O, kako se trese. O, pa to je odličan masažer za glavu. I za moja leđa. Kakva korisna stvar. Takva se mora uvijek nositi sa sobom. Samo nemojte reći mojoj unuci. Prvo želim pojesti ovakvog medenjaka. To je lako. Čistim, čistim. Ja, izvinjavam se. Nešto sam se zamislila. Ja, bako. Okej, vrijeme je da počnem. Evo, oklagije. Eto ti testo. Sad ću te razvaljati. Stani, bre. Daj to bolje meni. Pokazat ću kako treba. Treba pažljivo razvaljati testo u obliku pravougaonika.
tako je. A sad je potreban kalup. A vidi kako je lako. Sad ću ispeći svoje medenjake. Stavit ću ih sve u rernu. Tako je. A sad ću naviti alarm. Joj, šta je to? Kod mene sve ozbiljno. Pripremio sam plan. Treba sve izmeriti i pažljivo seći. A sada, karamel bombone. Ali prvo ih treba iseckati. Tako je. Odlično. Pretvorio sam ih u prah. Dakle, vreme da ispečem svoje kolači. Meri vreme. A šta ti čekaš? O, izgleda da imam ideju. Lupka? Ne, to nije to. O, dakle je to sve ovde? O, evo kalupa. Treba smestiti testo u taj kalup. Hajde, ulazi. Odlično. I ne mora se ništa seći. Sad stavljam to sve u rernu. I obavezno uključujem tajmer. A šta da radim dok čekam? What? Jau, smorila sam se. O, šta je to? O, to je bakin alarm. Kakav je to miris? To su bakini kolači. Mogu li? Pa zašto? Jer je to za Britney. Kako je lepo ispalo. Ostalo je samo sastaviti kućicu. Uzeću šlag i odseću kraj vrećice. E, sad mogu lepiti. Da, odlično mi ide. Baka će imati najbolje jelo. Sad treba ukrasiti kućicu. Stavit ću Skittles bombone na krov. Lepota. Moja kuća je spremna. Preostalo je dodati malo šećera u prahu. To baš liči na sneg. O da, svaka mi čast. Vreme se bliži kraju. Vreme vaditi kolači. O da, odlično ispalo. Uzimam šlag u obe ruke, tako je. Moja kuća će biti plave boje. Ali to nije baš kuća. Ja sam ipak profesionalac, tako da sam napravio ceo dvorac. Tako je. Wow, to je previše cool. Ja tako ne mogu. Šta je, bako? Šta? O ne, moji kolači. Jao, sve izgorelo. Šta da radim? O ne, to je samo pepeo. Ostalo je samo dva komada. Pa, dobro, šta da se radi? Bitno je da dati što više glazure i bombona. I sve će biti u redu. Jel da? Žao mi je, Britney, ali morat ćeš te da probaš. Awesome! Yes! Pa, hajde da vidimo. Wow, ovo je dvorac. Cool, a unutra su ljudi. Sad ću ih pojesti. Baš ukusno. Jao, kakav je ovo užas? Neću da jesti, nema šanse. Ali ovo jelo izgleda baš slatko, probat ću. O, vrlo ukusno, bako. Ali dvorac je ipak pobedio. Tako je ukusan i lijep. Ha, ja sam najbolji, jeste čuli, da, da, da. Dakle, sad mi se jede pizza. Lako. Važi, bit će ti pizza. Majstor sam u tome. Obično testo ili možda crno. Da, to mi treba. Razvaljat ću ga. Oblikovati. A sada paradajz. I seći ću ga. Malo zagrejati. I umutiti mikserom. O da, savršen sos od paradajza. Namazat ću ga na svoju picu. Odlično. Joj, ne mogu da otvorim. Hajde bre. Nema šanse. O, znam jedan način. Treba mi selotejp. Tako je. A sad ću namazati sos na testo. A ja imam specijalni otvarač za tegle. Pogledajte kako zgodno. Jeste mislili da neću uspeti? What's the matter with you?
Oh, izgleda da sam malo preterala sa sosom. Šta da radim? Je li to za mene? Hvala puno, bako. A šta ako? Tačno! A gde je? A evo je. Tegla sa tečnim manšmelovom. Moj otvarač je i nju otvorio. A sad ću ga namazati na testo. Odlično! A gore ću staviti Skittles bombone. To će biti mnogo ukusno. Dakle, a ja moram narendati sir. Uradit ću to veoma brzo. Tako je, sira ne može biti previše. Sve treba raditi elegantno. A sad ću dodati lignje. Šta se mrštite, to je delikatesa. I seći ću ga na krugove. I staviti na picu. A u sredinu ću staviti dagnje. Jeste videli moje kulinarsko remek-delo? A ja ću koristiti klasični recept. Uzet ću kobasicu i seći ću je uz pomoć viljuške. Da, savršeno. Sad ću to lepo poređati i to je to. Hej, šta to radiš? A ja ovdje pravim punjenje. Treba mi što više manšmelova za picu. A sad sve to stavljam u rernu. Kakav miris, mama mija. Jao, baš je dobro ispalo. Pa, nije loše. Šta, prvo da probam? Eci, peci, pec, ovu. Kakve su to školjke. Miriše čudno, neću to jesti. Mada i bez dagnje miriše ružno. Fuj. O, a ova pizza izgleda baš slatko. Nju ću rado probati. O, to je slatka pizza. Cool. Ok. Yes! A ovo je bakina pizza. Uvek ću je prepoznati. Kakav miris. Oduševljena sam. Ovo je definitivno najbolja pizza. Čestitam. Joj, hvala.